Pred nama su sve lepši i lepši dani, sunce sve jače, dolazi nam sve toplije vreme, a samim tim i pripreme za ono što proleće sa sobom nosi. To sa sobom nosi neke laganije, lepše krpice, drugačije odevanje, a to nas dovodi u situaciju da skidamo višak kilograma i ne samo to. Najbitnije od svega je očistiti organizam posle perioda slava, svega onoga gde se slavilo, gde se jelo, pilo i šta sve uz to ide. O tome ćemo danas razgovarati sa mojom dragom gošćom, Milicom Vujić. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, Dragana, bolje došli. Vi izgledate jako lepo, vama čišćenje treba ili ne treba. Zapravo, sa Milicom ćemo razgovarati o tome zašto je neophodno u bilo kojoj situaciji organizam očistiti i na koji način se to radi. Hvala na pozivu. Zadovoljstvo mi je da budem ovde danas sa vama. Zanimljivo je i to što ste spomenuli da li meni treba i da li je to tako Bogom dano. Pa evo, ja od kada sam, da kažem, prvi put uradila detoksikaciju organizma zbog nekog zdravstvenog problema koji je bio prisutan pre nekih 13 godina, to je postala moja svakodnevnica i postalo je i ljubav da sam ja pisala posle studije za lekare prirodne medicine i kad sam završila fakultet DIF za kondicionog trenera, onda sam nakon toga završila i ovaj Institut za prirodnu medicinu. Dobro. I to je u stvari na početku prvo bila ljubav prema svim tim biljkama i prema svemu tome, ali da kažem sve je krenulo od tog zdravstvenog problema i onda sam ja nakon tog, da kažem, detoksikacije i moja porodica, prijatelji, okruženje, posle i klijenti koje sam trenirala, uvek su imali bolje i bolje rezultate. Nakon svakog tog detoksa menjali su neke navike. Kilogrami su, naravno, odlazili, kao što ste spomenuli. Tako da to je neka transformacija životna. Znači, svako to čišćenje i ta detoksikacija nešto novo menja neku lošu naviku, zamenjuje za neku bolju naviku. Kad kažete, Milice, pre 13 godina, to zvuči kao da ste bili u ranom detinjstvu ili već u adolescentskom periodu, kada zapravo čovek treba da počne sa čišćenjem organizma? Obično, kada kažemo da organizam treba da se očisti, nama je u glavi da je to neki period od 50. pa naviše i tako dalje. Vi ste jako rano počeli da radite takve stvari. Kad treba početi sa detoksikacijom? Znate kako, iz ovih knjiga kojih sam učila od tih herbalista svetskih, znači, oni kažu da kada su, znači, na medicinskom fakultetu učili, da kažem, za svaki organ kakva je situacija, znači, dok su učili anatomiju na ljudskom telu, jetra svakog čoveka, maltene, svakog studenta je bila toliko zaprljana da je trebala detoksikacija. Znači, to je sve povezano sa ishranom koja je, da kažem, sve gora i gora, nažalost. Da. Otrovi su svuda oko nas, kažemo ishrana, ali zapravo ne mislimo samo na ishranu. Vazduh je zatrovan, sve čega se dotaknemo zapravo nosi neku opasnost sa sobom. Kako se radi detoksikacija i šta možemo da uradimo u tom smislu? Od neke najprostije stvari, da krenemo prvo od čišćenja organizma nekom biljkom, čajem, hranom ili tako dalje, do nekih ozbiljnijih varijanti. Da, to je sada postala potreba današnjeg čoveka. Tako da ono što je najjednostavnije što može svako sebi da priušti je da jede voće, da jede povrće, znači sveže, celovito, zrelo, to je jako važno, i da pije što veće količine sokova, znači hladno ceđenih, po mogućstvu od povrća, sa, eto, da kažem, malo nekog dodatka voća. Sokovi od povrća, jesu oni pravi u onom Nutribulitu, je li tu postoji neka metodologija kako se sok spravlja ili možemo tek tako da napravimo sok? Znači, to u Nutribulitu, to je u stvari blender, to su smuti. Znači, to je kada stavimo sve u blender, on izmuti i mi to tako popijemo, a sokovnici odvajaju, da kažem, jedan deo koji se baca i onda ostane, da kažem, sok čist. Znači, imaju dve strane. I šta treba raditi? Nutribulit je bolja varijanta. Ne, nego sokovnici. Znači, kad su u pitanju, da, detoksikacije i ono što ja, da kažem, sprovodim zadnjih, eto. Jer to jeste jedna od čestih greški koje se poslednjih godina pogotovo dešavaju, što mi uglavnom mislimo da je taj Nutribullet i ono što blender uradi za nas bolje,
a zapravo sad shvatamo da sok treba praviti u sokovniku, je li tako? Pa u stvari može čovek da u svom svakodnevnom životu pravi smuti za doručak, može da mu to zameni obrok. Ja sam više za neke jednostavnije varijante gde se stavlja manje voća, manje povrća, znači manje kombinacija. Dobro. Čim je, da kažem, previše stvari, onda to sve teško našem organizmu za varenje. Tako da ako stavite manje ili, na primjer, kad jedete monoobroke, ako jedete samo jednu vrstu voća za doručak, to će naš organizam mnogo lakše da svari. Tako da je uvek ta kombinacija bolja. E sad, kad su u pitanju detoksikacije, znači tu se koriste sokovi, ali vi u svakodnevnom životu možete koristiti Nutribullet i nakon te detoksikacije i praviti smoothie ako tako želite, jer nekad je teško uneti toliko vitamina, minerala, nutrijenta koji su nam potrebni u svakodnevnom životu. Zato mi kada napravimo sok, mi onda možemo da unesemo mnogo veće količine. Znači, zeleniše nešto nam fali definitivno i jako malo jedemo zeleniša generalno. Tako da... Kada pričate o kombinacijama, koje kombinacije treba praviti i koja je to brojka? Jedna, dve ili tri namirnice koje mogu da se mešaju, koje namirnice moramo da jedemo i koje ne smemo da mešamo nikada? Pa je ovako, znači što se tiče tih smutija koje bismo u svakodnevnom životu koristili, recimo, ja bih dala kao primer možda jabuka, kruška i neki zeleniš. Znači, možda to bude blitva ili spanać ili ono što nađete na pijaci. Jesu oni sirovi stavljaju? Tako je, da. Znači, dobre. Možete i pre toga da ih potopite sa zeolitom, da odstoje neko vreme i da onda ako ima tih pesticida da se to očisti, jer nemaju svi organsko danas, tako da to može da vam bude neki doručak. Možete da stavite više voćke, znači bitno je da je to zrelo. E sad, ako na primjer jedete celovitu hranu, voće, najbolje je da kombinujete slatko voće sa slatko kiselim, ne slatko voće sa masnim. Znači, većina ljudi danas voli da stavi avokado i da pomeša sa bananom i možda doda još nešto. Ali uglavnom, znači, to masno voće se kombinuje bolje sa kiselim voćem. A slatko voće sa slatko kiselim. Znači, na primjer, urme su slatke, njih možete sa bananom, a na primjer, ne bananu i kivi ili bananu i pomoranč. To je nešto većina ljudi danas kombinuje. Da. Spomenuli ste zeolit. Da. Koliko je neophodno koristiti upravo zeolit za čišćenje od pesticida i koja je to količina zeolita koja sme da se koristi i da li postoji neka granica kada on prelazi u nešto što čovek ne bi trebao da koristi, zato što postoji mnogo teorija oko toga kako zeolit, na koji način čisti i namirnice, postoji čak i terapija kada se zeolit pije. Šta se tu dešava? Tako je, znači, pa ono što je najjednostavnije je da uzmete jednu kašiku zeolita, potopite u veliku vanglu gde ćete staviti puno voća i povrća, znači to kad dođete sa pijace i onda to lepo ostavite barem 15 minuta miniju, možete do sat vremena i onda to možete da konzumirate nakon toga. A se ispira vodom posle toga? Da, ispirate. Ispira se, dobro. Kad smo spomenuli vodu, velika je dilema, pogotovo u Srbiji, treba li vodu piti sa česme ili mora da se pije flaširana voda? Postoji puno razloga i za jedno i za drugo. Šta vi o tome mislite? Pa ja lično ne pijem sa česme i uglavnom pijem ja izvorsku vodu. Ja sam inače iz manjeg grada, tako da u blizini mog mesta gde sam se ja rodila imamo izvor i uglavnom odatle pijem vodu. E sad malo, da kažem, kad je Beograd u pitanju, to je malo teže da se nađe, ali mislim da u okolnim mestima oko Beograda može se nađe, tako da to je bilo najidealnije da ljudi nađu izvorsku vodu i da obavezno stavljaju u staklene flaše. Čim se to stavi u plastiku, to više nije to. Upravo tako. Znači, voda se drži isključivo u staklenim flašama. Tako je. A i kad se kupuje flaširana voda, neophodno je kupiti je u staklenoj flaši, a ne u plastičnoj ambalaži. Pa to bi bilo idealno. Ko može sebi da priušti? Ali opet da kažem, bolje je da priuštite sebi vodu sa izvora nego da kupujete ili stalno morate da plaćate tu staklenu flašu. Kad kažemo može čovek to sebi da priušti, da li je mit ili je istina da neko ko želi da brine o svom zdravlju na ovaj, da kažemo pod navodnicima, zdrav način, nije to zdrav način, to je prosto način življenja koji čovek usvoji, da li je skup ili se zapravo na kraju, kad se sve svede i podvuče se linije, ispostavi da je to najjeftiniji način
i življenja i hranjenja i svega ostalog. Baš to što ste rekli, u stvari ispada najpovoljnije zato što kad pogledate sad koliko je skočila cena životinskih proizvoda zbog krize, o tome bez komentara. A što se tiče prave celovite hrane koju nađete na pijaci, znači vama ne treba uopšte, kod nas u Srbiji bar, nikakva deklaracija da je to organsko. Znači, ljudi i seljaci prodaju na pijaci iz svojih bašta. Mislim, ima ljudi koji su i preprodavci, ali vi stvarno možete u Srbiji da nađete bez ikakve deklaracije da je organsko. Tako da, ako pričamo o toj celovitoj hrani koja je najbolja za naše zdravlje, onda definitivno to ispada najbolja varijanta. E sad, danas imamo tu super hranu, gde onda ljudi misle ja treba da kupim i to i to i to i to i da konzumiram. Mislim, jednostavno treba da budete razuman čovek. Dobro. Svako je inteligentan dovoljno da uzme deklaraciju, da pročita šta piše na etiketi i da shvati da li je to stvarno celovito ili je to nešto prerađeno. Jer danas toliko ima veganskih proizvoda na tržištu, a ne znači da ako je vegansko da je to zdravo. Jer vi možete da kažete, imala sam ljudi da mi kažu pa eto, ni vegani nisu zdravi. Pa nisu, mogu da piju Coca-Cola i da ne budu, jel tako? Coca-Cola je veganska, znači bilo kakva gazirana pića. Tako da dosta ljudi može i da bude na postu i da jede peciva, znači koji imaju gluten u sebi, što nikako ne bih preporučila. Evo sada imamo, na primjer, dostupnu pekaru Zrno Ra. Znači moram da preporučim, znači su stvarno fenomenalni i to rade sa ljubavlju. Tako da, eto, oni mogu da dostave vama u celoj Srbiji te svoje proizvode i uopšte tu nema glutena, tako da ako neko stvarno voli da jede, da kažem, hleb i ne može bez toga, da imamo tu zdraviju varijantu i to je naš proizvod. Tako da ima toliko ljudi koji se bave sad sve više i više proizvodnjom takvih stvari. Meni se spomenuli ste, evo, gluten, spomenuli ste Coca-Colu. Šta je to što ne smemo nikako da jedemo? Do mesa još nismo stigli, ali pretpostavljam da je to nešto što je onako zabranjena varijanta ili postoji možda i neka mogućnost da meso može da se konzumira? Pa ja iskreno od tad kad sam imala zdravstveni problem, pre 13 godina, ja od tad ga ne konzumiram i to je više, da kažem, bilo zbog zdravlja. E, nakon toga kada sam toliko knjiga pročitala na tu temu i shvatila da svi pričaju isto i kada sam ogledala toliko emisija, shvatila sam i da mislim, prvo to zdravstveno stanje na prvom mestu, a drugo je iz tih etičkih razloga. Jer to je krv, to je nasilje, tako da ne može da se kaže riba može. Znači, kada postimo. Ja nisam ni za tu varijantu. Znači, gde god je krv, gde god je nasilje, to jednostavno nije etički i nama to ne treba u životu, taj teret da nosimo sa sobom. A bilo bi možda lepo da objasnite zašto se ne jede ništa što ima krvi u sebi. To nije ona varijanta, gledalci upravo mogu da misle to su budalaštine, to je čista etika, a zapravo nije. Tu se radi o adrenalinu koji se izlučuje kada se te životinje ubijaju. Šta je zapravo tu ono što nas čini da smo u lošoj varijanti kada pojedemo takvu vrstu hrane? Pa to je to što ste sad spomenuli. Znači, na prvo mesto je ta agresija koju nosimo sa sobom. Jednostavno smo saučesnici toga. Ne mora znači da smo i mesari, da smo mi nešto ubili direktno, ali jednostavno učestvujemo u nasilju i samim tim naš život na planeti Zemlji generalno. Možete vidjeti kako planeta sama sređuje stvari. I sami smo sada učesnici, da kažem, šta se dešava trenutno u Turskoj, u Siriji. Tako da na taj način planeta Zemlja čisti, pošto mi ne pomažemo. Znači, dok god bude nasilja i krvi, bit će i ratova. Tako da to je, da kažem, možda i čak i najveći i glavni razlog. A s druge strane, znači, naše zdravlje, kao što smo već spomenuli, i ono što u stvari mi unosimo tu smrt i tu trulež u sebe i onda jednostavno hrana kakvu jedeš, takav ćeš i ti biti. Znači, nećeš sigurno izgledati mlado, sveže, veselo. Znači, ljudi uglavnom kad se probude ujutru njima treba kafa. Znači, možda ne mogu da odu čak ni u WC, a da nisu popili kafu. A zašto je to? Slučaj. Pa zato što je kafa taj diuretik i onda, da kažem, ako idemo sad u te naučne, možda neki gledalci neće da razumeju, ali možete da pročitate knjigu Otrov sa velikim K i tu ćete naći sve informacije. Ali probajte da par dana ne unosite kafu i vidite da li ćete imati stolicu. Znači, za neke koji su zavisni. A probajte da ne budete zavisni ni od čega. Znači, jednostavno,
pijte samo vodu ili toplu vodu, jedite voće, povrće i vidjet ćete kako ćete imati bez problema stolicu. A kako se borimo sa tom zavisnošću od kafe? Ujutro kad ustanemo, ja prvo uzimam da napravim kafu. Kako ja sada sebe da sprečim da ne napravim tu kafu, a da se osjećam dobro? Jer tu dolazi do neke zaista zavisnosti i šta čovjek može zamenski da uzme ili ne postoji nikakva zamena, to mora prosto u glavi da se reguliše. Pa eto, ja da kažem iz ličnog iskustva nisam nikada bila ljubitelj kafe. Mislim da je to možda i bilo dobro kod mene što eto nisam nikad pila kafu. Ali imam ljude koji su, na primjer, posle ovog procesa detoksikacije od 15 dana izbacili kafu. Znači neki su prestali da puše, neki su izbacili slatkiše. Znači ta neka zavisnost koja nas drži, to je u stvari svest. Znači da vama dođe u jednom trenutku da se probudite i da shvatite, meni to ne treba. Zašto? Znači, pođite od toga. Ako ste svesni nečega, vi nećete to konzumirati. Znači, možda će neko sad dok gleda ovu emisiju da kaže, čovječe, pa nisam tako razmišljao o mesu ili o kafi. Znači, da osvestite da vam to ne treba. Jednostavno, u vama je tolika moć. I vi ste toliko moćni. Znači, niste svesni koliko ste moćni. I vi možete to da ostavite. Ako nekom treba podrška, znači, postoje zato i terapije, razne vrste terapija, izaberite ono što vama leži. Znači, pratite svoju intuiciju. Probajte da budete par dana, znači da promijenite naviku. Umjesto te kafe koju biste popili, stavite 2-3 urme u taj Nutribullet, šolju tople vode i jednu kašiku rogača. I to dođe kao kapućino, čak se napravi i pena. To je meni super jutarnji napitak. Tako da to možda bude jedna varijanta. Sada su se pojavile na tržištu i druge varijante, tako da možete da probate. Svakako će biti zdravija varijanta od kafe. Ja ne vidim nijednu korisnu stvar vezanu za to. A šta je kafa toliko problematična? Zašto? Pa eto, kažem ovaj... Samo kao diuretik. U toj knjizi može dosta da se pročita, ali to je isto mrtvo. Nema ništa živo u tome. Znači, to se prži, prepržava i toliko se termički obrađuje da unutra ništa ne ostane. Ali u stvari stvara veliku zavisnost. Znači, kao i šećer, kao i, da kažem, različite substance. Jasno. Ja iskreno ne volim da budem ni od čega zavisna. Znači, jedno je da vi uživate u nečemu, ali da možete bez toga, da ne budete vezani ni za šta. To je poenta. Postoji još jedna stvar kada govorimo o porodici. Ljudi koji se odlučuju za vegansku ishranu, velika je dilema kod njih da li, kada i na koji način treba svoju decu da uvedu u to. Treba li deca od malih nogu da budu vegani ili se može dozvoliti i drugačiji način ishrane do određenog broja godina? Pa eto, ja mislim da je najbolje da roditelj pusti dete kada je svesno da odlučuje šta će da konzumira, pa da posmatra to dete šta će da izabere. Znači, ne da mu se nudi hrana, ali ja verujem da dete kao sunđer upija sve, tako da ako vidi roditelje šta oni jedu, onda će i to dete isto tako da posmatrajući njih i ono da bira i da unosi. Tako da ne smatram da je bilo u kom segmentu života potrebno da se daje detetu ovo ili ono određena stvar, već jednostavno da se da sloboda, da se to dete formira sa svojim karakternim crtama, znači da izgradi svoju ličnost i da bira za sebe. Ali morate mu dok je beba pripremiti. Dok je beba, naravno, smatram da je najbolje da bude na majčinom mleku dok god je to moguće, dok god majka ima mleka, a nakon toga da mu se polako uvode, da kažem, te kaše, znači koje su od voća, od povrća. Toliko ima ljudi koje znam danas da daju deci potpuno voće, povrće. Znači ne samo kod nas, već i u svetu. Tako da ne vidim da ako vama to možda pomogne da se izlečite, to je idealna hrana. Jel postoji mogućnost, to je takođe jedna od varijanti koje možemo da sada raščistimo i da objasnimo, da neko postane malokrvan zato što ne jede meso? Da li su vegani malokrvni i kakva je njihova krvna slika? I postoji li način da se upravo voćem, povrćem i tim načinom ishrane popravi krvna slika onda kada dođe do nekog disbalansa i do promjene? Pa eto, ja mislim da je to više trend koji je zastareo, kao što se pominje za proteine. To danas možete da ukucate na Google i da nađete namirnice koje imaju mnogo više gvožđa, biljne namirnice, i mnogo su bolje apsorbovane nego životinske. To je uvek iz druge ruke.
Tako da, definitivno, ne smatram da, da je više božđa u proizvodima životinjskog porekla nego u biljnim. Nekoliko puta ste već tokom razgovora spomenuli svoj zdravstveni problem, a ja sam sasvim sigurna da bi naši gledaoci voleli da znaju o čemu se to radi. Jel biste nam rekli šta je bio problem? Naravno. Ja sam sa nekih 20 godina bila jako zauzeta žena, što bi se reklo, i studirala sam i vodila sam različite grupne treninge u nekoliko teretana i još sam se bavila nekim dodatnim poslovima, tako da prvo, život mi je bio jako stresan, a drugo, iako sam trener, nisam se baš hranila najzdravije. Znači, mogla sam ujutru da ustanem i da jedem običan hleb, onako vruć, da namažem neki krem sir i da stavim salamu i možda čak i ajvar. Znači, to je bio neki moj standardni doručak, da kažem, do tog momenta. I jako sam puno jela životinjskih proizvoda kao neko ko je trener u teretani, ko treba da unosi dovoljno proteina. I jako sam u ranim godinama svog života, znači 20 godina sam imala, toliko zatrovala svoj organizam i bila puna toksina da sam imala disbalans. Znači, što se tiče hormona. Dobro. Tako da, kada sam otišla kod ginekologa, ona mi je tada rekla da ja moram da uzimam pilule, zato što nisam imala ciklus, znači 7 mjeseci je od tada bilo. I ja sam odlučila da probam nešto drugačije. Nisam želela uopšte da pijem nikakve lekove, nisam ni tada bila ljubitelj, da kažem, lekova. I onda sam odlučila da vidim šta je moguće, da uradim za sebe na neki drugi način, alternativni. Tako da ono što sam prvo uradila je detoksikacija. Moj najbolji prijatelj u tom trenutku je bio na nekom detoksu i onda sam ja tako počela sa tom pričom. Čime ste tada radili detoksikaciju? Pa isto su bili sokovi u pitanju, dosta čajeva i ta detoksikacija je tada trajala 2-3 mjeseca. I bila je u stvari u tom zimskom periodu kada su bile slave, proslave, ali ja sam ostala karakter do kraja dok se to nije završilo. Ja sam bila na tom programu i posle toga sam u stvari spontano, znači ostala na tome, nisam se vraćala životinskim proizvodima, jer nisam ja odlučila tada da više nikad neću jesti meso. Ali je to sasvim spontano, onako prirodno otpalo. Znači, prvo sam prestala da jedem te životinske proizvode, zatim i rafinisan šećer i onda su počele da mi se traže neke nove namirnice koje do tad možda nisam nikad volila da jedem, kao na primjer dinja ili smokve. To je tad počelo mi se traži, a do tad nisam nikad volila to da jedem. Zato kažem, treba slušati svoju intuiciju, ali to se može desiti tek kada očistite organizam. Jer kad je organizam toliko toksičan, zaprljan, jednostavno ne možete da slušate sebe. Znači, to je, vi ste duboko unutra, a ovo sve s polja su toksini i otrovi. A kako osjećate da je organizam zatrovan? Kako mi zapravo osjetimo da je organizam zatrovan i da je došlo vreme za čišćenje? Koji je to prelomni moment unutar nas kada znamo da smo očišćeni? Pa eto, meni se dosta žena javlja sa problemom štitne žlezde, sa glavoboljama, migrenama, čak i sa ženskim problemima. I uvek je problem u crevima. Tako da, ako imate bilo kakve te simptome, čak plus nadutost organizma, jako puno gasova, ako vidite da vam je koža puna tih akni, bubuljica, znači jednostavno ti toksini više ne znaju gde da izlaze, onda izlaze kroz kožu. Znači, organizam je toliko, da kažem, zakiseljen i treba da se očisti. Tako da uvek je u skoro 100% slučajeva, da kažem možda 90% slučajeva, problem u crevima. Znači, prvo treba creva da se očiste. Čak i ako imate problem sa bubrezima ili sa jetrom, prvo treba da očistite creva. Znači, to je broj jedan. Osnov. Za bilo koju bolest. Čišćenje creva je zapravo osnov našeg zdravlja. To je neki stub od kojeg ide svaki problem. I posle se umnožava i onda se mi hvatamo za glavu šta nas je snašlo. Kako se vrši detoksikacija? Vi imate neke programe koje vršite i sami. Kako to izgleda? Koliko vremenski traje i šta znači detoksikacija? Može biti i fizička, ali može biti i mentalna. Ili ja grešim? Da, super što ste to spomenuli, zato što takođe jako puno ljudi je u depresiji, zato što jedu te rafinisane šećere. Da ne pričamo o parazitima, koliko ih svuda ima.
Tako da ti paraziti u stvari upravljaju čovekom. I onda kada očisti organizam, čovek tek tada shvati koliko može da kontroliše svoj život. Da uzme u stvari svoj život u svoje ruke. Tako da, ono što ste spomenuli, kako se sprovodi, ja sam na početku emisije pomenula za te sokove. Sad, znači, ja pravim te biljne tinkture, biljne čajeve. Prvih 5 dana, znači, se sprovodi čišćenje creva, gde postoje biljne formule za čišćenje creva, plus određene tinkture za jačanje imuniteta, za cirkulaciju i pije se, znači, jako velika količina sokova. Ali uglavnom ljudi mogu da to sve kad se dobro organizuju da sebi prilagode, znači da spreme, na primjer, ujutru kada ustanu sokove za ceo dan, da ponesu sa sobom. I imala sam ljude stvarno da rade ono po ceo dan i da mogu to da iznesu. To je, da kažem, prvi taj deo. Onda ide drugi deo gde se čiste bubrezi i bešika, gde se u stvari još više čajeva pije. I treći deo bi bila čišćenje jetre i žuči, što sam spomenula. Tako da tu je još više čajeva i tonika. Tako da nakon toga, ne mogu kažem da ste se vi sad izlečili i to je to, znači kada su ljudi teško bolesni, kod njih bi trebalo da urade 2 puta to čišćenje. I ono 2 puta na koji vremenski 30 period? 30 dana. Mm-hmm. Znači da ponove to 30 Dobro. Dana. Mm-hmm. I ono što ja, da kažem, radim i praktikuje moja porodica, to je otprilike jednom godišnje čišćenje. Znači ja onako osetim, sad je trenutak i onda ja samo krenem. A što se tiče znači nekih težih bolesti, ono što je savjet da urade barem mjesec dana, mislim dobri su i postovi na vodi takođe. Preporuka je da vas neko stručan vodi kroz to, možete vi da probate 1, 2, 3 dana. Ali eto, da kažem, već više od 7 dana bilo bi dobro da imate nekog stručnog da vam meri pritisak, da jednostavno vas bodri u svemu tome, jer nije ni to lako. Mada znam ljude koji su i bez ikakve podrške postili po 40-50 dana. Šta je sa decom? Deca i detoksikacija, deca i post. Treba li tu biti striktan ili je opet varijanta da pustimo pa da vidimo kako će se Zavisi kako se deca hrane. Znači, danas je sve više i više dece koja je u obdaništu, nosim curi, toliko je sluzi u organizmu. Znači, to je sve zbog tih šećera. Onda, ako su deca toliko hiperaktivna, kaže van granice neke normalne, to je sve zbog tih šećera. Tako da posmatrajte šta vam dete jede i onda posmatrajte kako će se ponaša. Ako su deca dijabetičari, imala sam primere i takvog, da kažem, problema, onda je najbolje da urade detoksikaciju, ali znači da to sve bude u pola doze. Dobro. Mislim, deca u stvari ne moraju ni da budu na tim postovima, jer kada su ljudi na detoksu, taj prvi, peti dan, vi imate salate od voća i povrća, svežeg, drugi, treći, četvrti ste samo na sokovima. Kod dece, znači ako su mnogo mala deca, ono, slušajte ih šta oni kažu. Znači ako im se jede, neka jedu. Ako im je super na sokovima, neka onda budu na sokovima. A kako da ih slušamo kada oni stalno traže slatkiše? Pa, znate kako, ako dete ima problem, da kažem, zavisi u kojem je uzrastu. Znači ako je neko dete koje je tinejdžer, ili da kažem pubertet, to je dete i tekako svesno. Znači, ako devojčica ima bubuljice na licu, znači kada kreće pubertet, ona će i tekako sve uraditi samo da se toga reši. Tako da, tako kroz taj razgovor doprite do deteta i znači, vaspitavate ih od kad su mali. Jasno. E sad, kad su neka manja deca u pitanju, uvek može da se nađu neke varijante da deci napravite od voća, povrća, da iseckate, da im napravite kao neke životinjice, igračkice, znači nešto će oni da kažem, da konzumiraju. Jer deca, da kažem, nisu toliko ni gladna, oni to više traže. Šta znači uopšte, evo kad smo se sad toga dotakli, šta znači glad? Jel mi stvarno osjećamo glad ili je to nešto drugo što nas potire unutar nas samih da mi to doživljamo kao glad? Može li čovek biti gladan? Pa eto, možda je ovo i prejaka informacija za prvu emisiju, ali postoje ljudi koji uopšte ne konzumiraju hranu, koji žive od prane životne energije ili što bi rekli Japanci chi. Tako da, definitivno to je jedan proces i to je nivo svesti do kog svako može da dođe, ima potencijale. Sad, da li će to da izabere za sebe, to je druga stvar. Ali da mi imamo taj potencijal u sebi, to postoji. E sad, naravno, nikad ne bih savjetovala nekom da odjednom krene u to. Ono što smo mi učili ceo život je da
ne možemo nekoliko dana bez vode, ne znam koliko, 20 dana. 20 dana možemo bez vode. Evo, pogledajte sad šta se događa dok su bili zemljotresi, posle koliko dana su našli ljude i ljudi su potpuno smireni i normalni. Čak i malu decu i bebe su nalazili posle koliko dana. Kako su oni preživali? Kako? Tako da to je interesantno, ali u suštini ako postoje ljudi koji su postali na vodi 40, 50, možda i više, a i suve postove, znači to je potpuno bez vode, ja mislim da post kao post bi u stvari trebao, kad se kaže postim na vodi, znači to znači da samo piješ vodu, a ne da praviš barenu hranu i u stvari da kuvaš na vodi. Tako da, eto, jako puno je to široka tema, ali eto, možemo da spomenemo da smo mi stvarno zavisni od hrane. Tako da hrana nije ta koja nas leči, znači neka određena, već postoji hrana koja nas manje ubija i više ubija. Ali životinje, kada pogledate, one ako su bolesne i prehlađene, neće jesti ništa. Znači imate, mislim, ne svi, ali ljudi imaju kućne ljubimce i tačno mogu da primete da teta životinje ne jedu. Znači, kada su bolesne, prehlađene. I deca isto tako. Znači, pogledajte koliko su deca više povezana sa sobom nego mi, odrasli, stari. Kako krenemo u školu, pa sve smo manje i manje povezani. Govorimo o uspostavljanju balansa u organizmu. To je zapravo ono čemu svi težimo. Problem je u tome što mi često ne znamo i ne shvatamo kada smo u tom disbalansu. Da li može ovakvom vrstom ishrane, odnosno detoksikacijom, da se uspostavi taj balans između fizičkog i mentalnog i da zapravo počnemo zaista negde dubinski da osjećamo to neko zadovoljstvo i sreću? Pa da, to je u stvari jako povezano. Znate kako kažu, body, mind and soul, i toliko sada ima na tu temu ljudi koji se bave različitim stvarima. Tako da jako puno jačate svoj karakter i to slušam sad iz primjera klijenata kada su na tom procesu detoksikacije, koliko zapravo nakon toga oni su mnogo jači. Znači da kažu ne tim nekim stvarima. Ja znam iz svog primjera, jednostavno nakon toga što god da stavite ispred mene na sto, meni se ne jede. Nemam uopšte želju da to jedem. Tako da kad kažem to klijentima na početku, jednostavno promenit će vam se svest i način posmatranja na hranu, na sve, na same sebe nakon toga. Koliko je to povezano i jako. Znači, ne samo da vi očistite fizičko telo i organizam unutra i spolja, nego vi prosto ojačate i svoje mentalno zdravlje, emotivno zdravlje, jer tada se čiste i emocije. Znači, tokom tog procesa u bubrezima se taloži strah, u crevima osjećaj krivice. Tako da to su neke jako zanimljive stvari kada su ljudi na detoksu. Dosta toga kreće da izlazi, možda osjećaju tugu, bes, nervozu, sve te neke stvari koje su duboko potisnute u sebi. Tako da to samo treba posmatrati u tom periodu i biti svestan da te emocije prolaze kroz naše telo. Nisu mi, znači nisu deo nas, one samo tu prolaze. Znači, kao što reka prolazi kroz svoje korito, ali da, pa ide reka dalje. Nije to korito, ona samo ide svojim putem, tako i mi treba da jednostavno to posmatramo kao, znači, film u bioskopu i da budemo svesni da smo mi nešto mnogo više. Govorimo o dijetama. Obično se to odnosi na neke punije ljude, ali imamo sada i drugu krajnost koja je sve više prisutna kod mlade populacije, a to je izgladnjivanje, odnosno varijanta da se dođe bukvalno do momenta anoreksije. Koliko je to opasno, koliko je to jedna vrsta otrova zapravo ili stvar mentalnog stanja? Kako se protiv toga boriti i kako tim mladim ljudima zapravo objasniti da nije pojam lepote to da ti budeš što mršavija, da ti se vide kosti, nego da zapravo to tvoje zadovoljstvo i čistina izbije iznutra? To je jako velika razlika koju mladi ljudi negde ne shvataju. Da, to je u stvari možda čak i teško pitanje, zato što i danas našoj omladini servirano toliko toga da oni nemaju izbora. Mnogo je malo ljudi koji pričaju o svesti, mnogo je malo prirodnih ljudi koji pričaju istinu,
Tako da gde god se okrenete, sve je laž, prevara, maska i ljudi tako žive maskirani ceo svoj život. Tako da... A može ta istina da se sakrije? Ja sad tu moram da se nadovežem, zato što smo mi upravo pričale o tome, vi ste imali nekoliko emisija posle kojih je došlo do porasta klijenata, do tražnje za vama, do toga da vi zaista ljudima pomažete. I to je, ljudi, rekli ste mi, to je, ljudi su prepoznali da vi govorite istinu. Kad neko zaista govori istinu onako iznutra, može li to da se negde sakrije? To uvek nađe. Tako je, upravo ste, uvek nađe put, istina uvek nađe put i zbog toga mislim da čovjek treba da ostane u svojoj istini ceo svoj život. Jer neko će to prepoznati ko treba, kome je vreme i zato kažem, ne može ništa na silu. Znači, ako vam se pije kafa, pite dok vam jednostavno ne presedne. Ako vam se puši cigareta, pušite dok vam ne presedne. Jer ljudi koji su spremni, znači njima će da se pojavi i način i čovek i da im kaže nešto. Znači, Bog deluje kroz sve nas i šalje nam ljude i znakove i ako smo spremni, tako isto za tu decu. Ako ta deca, da kažem, tinejdžeri koji prolaze kroz te sve stvari, to im je sve u stvari dobro za iskustvo. Nije ništa ni dobro ni loše. Tako da sve nam je škola i sve ga učimo. Nisu greške samo loše. Znači, jednostavno, mnogo ljudi je bilo bolesno i onda su napisali knjige kako su izlečeli i postali poznati. Znači, ja sam, eto da kažem, bila u tih par emisija i nakon toga toliko ljudi počelo da me zove i većina je pričala istu stvar, znači da ono što kažem im zvuči istinito, da sam u stvari dosta energična, da sam raspoložena, da se smejem i sve to, znači da ima pozitivne energije. Što ja, za mene je sve to bilo normalno. Ja nisam smatrala je to nešto sad vanserijski, ali tako su me ljudi predstavili kao da sam neka vanserijska osoba i kao da to ne postoji na svetu. Mislim, toliko ima ljudi za koje se ne zna, koji žive potpuno skroman način života, ono, da kažem, u nekom svom svetu i životu, koji se bave sa toliko puno stvari od kojih možemo mnogo da naučimo i verujem da će oni, da kažem, da izađu u javnost, da će ih biti sve više, da stvarno mogu da budu podrška tim mladim ljudima koje treba, da kažem, povesti na ispravan put. Tako da, ono što ste spomenuli, da mnogo ljudi koje mi se javljalo, samo što su gledali emisije u kojima sam pričala o vežbama disanja, koliko to može čoveku da promeni život, oni su samo promenili svoj život tim gledanjem tih stvari. Tako da ljudi kada traže način, doći će do rešenja. Znači, ako ukucate na YouTube-u ono što vas zanima, vi ćete toliko tema naći i jednostavno izaberite šta je ono što je za vas dobro. Tako da, eto, pogledajte koliko samo to disanje može da nam pomogne u svakodnevnom životu. Znači, ako se fokusiramo da dišemo svesno svakoga dana, znači, možemo čak i da odvojimo za to vreme, 15-20 minuta do pola sata, samo da dišemo, ništa drugo. Da, ja ću sada tu iskoristim priliku da najavim da će upravo ova tema o tom zdravom i svesnom disanju biti tema kojom ćemo se baviti u posebnoj emisiji. Jer nam treba puno vremena da bi Milica mogla da objasni kako to funkcioniše i da nam pokaže kako se to radi. A volela bih sada, ako možete, Milice, da nam neka iskustva vaših klijenata prenesete. Sa kakvim su se to tegobama oni javljali? Koliko je trebalo vremena da se od toga oslobode i kako danas žive? Znate kako, postoji puno ljudi koji su izgubili voljene osobe i to je svakidašnica kod svakoga. Znači, mi svakodnevno, da kažem, dešava se u svetu da gubimo ljude koje volimo. I onda čovjek ne može da izađe na kraj sa tim, jako dugo pati. Znači, tuga, bol, to se sve, da kažem, skuplja i može da kreira neku bolest. Ali ako posmatramo to iz druge perspektive i stvarnosti sa prihvatanjem, i ako mi plačemo i tugujemo za nekim, mislim, čovjek, teško je da se ne plače i se ne tuguje, ali ako posmatrate to svesno, da mi smo se rodili kao jedna osoba i umrećemo kao jedna osoba, znači, da, ljudi sami prolaze kroz naš život, sami smo došli i sami ćemo otići i to je jednostavno život i mi ćemo se svi razići jedni od drugih, znači, niko neće ostati ni sa kim i to je ono što treba da prihvatimo. To je proces. Kroz disanje se to može donekle i prihvatiti. Znači, ta tuga i bol može da se otpusti
kroz to svjesno disanje. Znači, vi ako svakoga dana posvetite sebi, ono što bih ja rekla, u tišini je Bog, i ako vi u toj svojoj tišini kroz disanje komunicirate, znači sa Gospodom, onda On će da vas vodi i nećete vremenom, toliko ćete biti stabilni. Kad posmatrate mudrace u celom svetu i ovdje u našoj sceni, da kažem, a ima ih, onda možete da vidite tu smirenost, tu blagost, tu milost. Jednostavno, to je moguće da se dostigne. E sad, disanje je jedan od načina. Tako da, ono što su ljudi primenili odmah, to je ono nevjerovatno da im se smanjila ta tuga, bol, grč. To je ono što ste mi pitali šta je uglavnom problem što su ljudi rešili. Znači da se smanji ta emotivna bol i ta depresija, anksioznost. Naravno, dosta njih se javlja i zbog energetskih tretmana, energetskih terapija. Znači to je opet nešto drugo o čemu možemo isto da pričamo. U narednoj emisiji dosta je široka tema, ali ono što mogu da napomenem u kratkim crtama je da je to rad između vas i terapeuta. I ne možete samo da se oslonite na terapeuta, da će terapeut, dođete na seansu, on uradi tretman za vas i sad to je to. Znači, jedan deo je da radite sa terapeutom, da li će to bude psihoterapija ili energoterapija ili ono što vi izaberete. Znači, neko će to kroz molitvu, bitno je svesna molitva, vežbe disanja, šta god izaberete. A drugi deo je da vi sami sa sobom kući svakoga dana nađete vreme za to. Da li će to bude ujutru ili popodne ili uveče ili kad god. Da. Moramo još da se dotaknemo teme u današnje vreme sve više, nažalost, bolesnih ljudi sa jako ozbiljnim oboljenjima koji dobijaju terapije raznim medikamentima. Kako ide detoksikacija i tretman energoterapijom, recimo, kada su takvi ljudi u pitanju? Da li ta oficijalna medicina, odnosno ti medikamenti mogu da idu uz detoksikaciju. Znamo kako je kancer u pitanju, pa se tu uvodi hemioterapija i tako dalje. To je sve ono što dodatno truje organizam. Da li je moguće uraditi detoksikaciju i ima li to efekt? Pa znate kako, ako neko izabere hemoterapiju i u stvari izabere, da kažem, sve ono na tanjiru što mu se servira, onda će ta hemoterapija da potire ovo što radite, da kažem, detoksikaciju, tako da neće imati efekta. Ali u suštini ono što bih ja rekla je, ako ćete da odete kod lekara zbog nečega, možete da odete samo kod hirurga. Znači, ako je nešto stvarno u pitanju, da ne možete vi, ako nešto mora da se zakrpija, dešavalo se da i tada ne morate. Znači, moj otac je jednom prilikom povredio prst i maltene ga je odsekao skroz. I prst je visio, znači, da kažem, sredina nokta, pa taj vrh prsta je visio. Svi smo mu govorili, čak i ja, da ide, da mu to ušiju, jer to nije ništa strašno. Mislim, samo će da mu ušiju, zašto da ostane bez to pola parčeta prsta. Međutim, on je čitao knjige ove koje sam ja studirala, mnogo više od mene, i on je odlučio da neće da ide. I on je onda, da kažem, na neki svoj način zacelio svoj prst. Ja je čitao isto takav primjer u knjizi, njegov prst je sad normalan, znači nije ostao bez prsta. Da kažem, stavljao je bokvicu, stavljao je od ljusku od crnog oraha i prvijao je, da kažem, često. Ja sam mu donosila i vodicu iz crkve, Svete petke, tako da je ispirao prsti sa tim. Kako da kažem, vi kombinujete sve to. Ali vaša vera će da vas izleči, jel' tako? To sam upravo htjela pitam, jel' vera osnova uspeha? Znači, ako vi verujete u taj tretman će da vam pomogne. Jer u stvari misli o tome vas razboljevaju, znači o čemu god. Ako vi smatrate da pizza vama šteti, u stvari to je zbog tih nekih informacija koje smo pokupili, ali ona vas neće. Ako ste vi toliko moćni da jednostavno što god da pojedete, vas neće. Mislim, sad ja možda sam ovdje kontradiktorna, ali kako kažem, nije danas toliko normalno da vi vidite čovjeka koji je toliko jak, da sad može da svojim mislima neutrališe taj uticaj hrane. Milica, pored svega ovoga što radi, a o čemu smo do sada pričali, bavi se i humanitarnim radom. O čemu se tu radi, Milice? Na koji način još to pomažete ljudima?
Pa evo sada taman mogu da najavim tu humanitarnu večeru koja će biti u subotu. Takođe kontakt telefon će biti u opisu emisije pa ljudi mogu da se prijave. Ja ću isto biti jedna od volontera u kuhinji. Inače, ACT fondacija deluje u celoj Srbiji i globalno, ali konkretno pomaže ljudima koji su znači, socijalno ugroženi sa prvenstveno znači, hranom. Takođe kućnim, mislim ne kućnim ljubimcima, nego životinjama. Dobro. I takođe ljudima koji su bolesni, stari, znači na sve moguće načine u Srbiji i globalno. Tako da tu ćete imati prilike da probate veganske obroke i da se uverite tu hranu koliko je zaista puna energije, ako možemo tako da kažemo. Da, to će biti sjajna prilika da dođete, možete Milicu da upoznate, da popričate s njom u istom momentu i da probate tu vegansku hranu na način na koji Milica to sprema i na način na koji se vrši detoksikacija. Ja neću biti glavni kuvar, ali pomagat ću da kažem. Ja sam više za ove varijante sirovo voće, povrće. To je u Čuburskoj, je li tako? Tako je, Zvuci srca se zove mesto, ali pošto su rezervacije obavezne, onda je najbolje da se ljudi jave, da ne bi ostali bez mesta ako dođu. Da, to će biti, kao što je Milica rekla, u opisu emisije, pa ko je zainteresovan, neka se javi. Neka požuri, da. Ali ja bih volila za kraj da onako izdvojimo koje su to zdrave misli koje mogu da nas leče i koje su nam neophodne ujutru kad ustanemo, kad počne taj dan, koje su to zdrave misli koje nam donose i pozitivnu energiju i pozitivan stav i privlače pozitivne ljude i pozitivna dešavanja? Mislim da je na prvom mjestu zahvalnost. Bogu ili? Za svoj život. Tvorcu, Bogu. Mislim, Bog nije ni muško ni žensko. Da, kreatoru. To da kažem, ne postoji pol, jednostavno nešto bezvremensko. Ali kada se ujutru probudite, ako ste se već probudili, vi ste živi. Znači, toliko ljudi se nije probudilo. Tako da, ako pođemo od toga da smo svaki dan, sve više i više, svakog trenutka zahvalni, onda ćemo na toj frekvenciji vibrirati. Znači, na toj frekvenciji bezuslovne ljubavi, zahvalnosti i na taj način će sva živo da se menja. Znači, samo ako možete sebe da podesite na tu frekvenciju. Znači, bolest ne može da opstane na tako visokoj frekvenciji. Ona će samo od sebe da otpadne sasvim prirodno. Tako da, to je, da kažem, možda čak i broj jedan, pre svega, da budemo zahvalni. Jer to je toliko visoka frekvencija i jaka i vibrira. Kao što kada su ljudi na detoksu, a imali smo i događaje prošle godine, najavit ću i ovaj koji će biti sad detoks retreat, kada su ljudi na tom detoksu, zašto u stvari mi izolujemo ljude na detoks retreatu? Zato što oni kad piju te sokove, toliko su pročišćeni, toliko su čisti, toliko osjećaju vibracije i energiju drugih ljudi. Znači, ako odete u shopping mall, znači, tačno ćete osjetiti koliko je tamo nisko, koliko je frekvencija jako niska, a ako odete u šumu, u prirodu, znači, među drvećem, to je potpuno drugačije. Znači, zato kažem, najbolje je da tada kada čovek, ako može da sebi priušti, da se izoluje. Znači, eto, mi smo prošle godine imali jako uspešna dva detoks retrita u Hrvatskoj. Ove godine će biti u Srbiji na Rtnju. Znači, zato što je Rtanj energetski jako mesto od 3. do 9. juna. I koliko ljudi može da se prijavi? Pa za sada je, znači, 10 ljudi, ja da kažem, kapacitet. Dobro. Možda ćemo posle toga produžiti, jer već dosta ljudi se javlja koji su bili prošle godine, a bit će i u Hrvatskoj krajem, znači maja od 21. do 27. isto jedan retrit u Istri. Tu će biti mnogo više ljudi, mislim oko 14 ljudi tu može. Tako da, eto, ja ću uskoro i to da najavim na socijalnim mrežama, tako da koga zanima. To je jedan program gde ujutru, znači kako ustanemo, budimo se rano, onda prvo radimo vežbe disanja, znači pijemo toplu vodu, radimo vežbe ili joge, pilatesa, znači ja sam trener pa onako svaki dan je nešto drugačije i to onako baš volim da radim. Onda nakon toga imamo znači sokove, doručak, prvi dan i tako dalje, ručak, imamo program, vođenje meditacije, jako puno dosta toga, znači svesno hodanje i tako dalje. I to je uglavnom program, znači
6 dana se boravi tu i posle toga ljudi mogu da nastave, jer tu čiste creva, posle toga mogu da nastave kući da čiste bubrege, jetru. Tad bi im bilo mnogo lakše da iz te jedne atmosfere i takvog jednog izlovog mesta da promene. Mislim, bilo bi im lakše da nakon toga nastave sa detoksikacijom nego kad su sami i kada nemaju neku podršku. Zato mi se dosta parova javlja pa zajedno rade detoksikaciju, tako da mi je to onda mnogo lakše i uspešnije. Nameće mi se sada pitanje, mi sedimo u seksi vegan restoranu, tako se zove. Sad ste spomenuli parove. Raj Urban Vege se zove. Jel tako? Ali ima taj neki slogan. A ono što se meni nametnulo kao pitanje, sad ste spomenuli da dolaze parovi na detoksikaciju. Kako se seks uklapa u to sve? Jel to dodatno pročišćava? Jel dozvoljeno ili nije dozvoljeno? Gde smo tu? Nisam ih pitala, ali u suštini mislim da kako kreće detoks, znači tada je glavobolja i tada definitivno ne verujem da su ljudi tako raspoloženi, ali već posle 2-3 dana toliko imaju energije, tako da... Da onda se vjerojatno nešto u sobi dešava. Da. Dobro. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Meni je zaista bilo zadovoljstvo. Samo ćete za kraj da kažete našim gledalcima kako mogu da dođu do vas, do vaših tretmana, do čišćenja organizma, kako da vas nađu? Pa eto, znači ima više načina. Facebook Milica Vujić, verovatno će da prepoznaju sliku, ima i na Instagramu također. Mogu i da mi pošalju mail, kontakt, telefon. Mislim, nije problem da dam, ali toliko ljudi zove non stop, tako da mislim da je bolje da... Kada budem bila u prilici, ja ću definitivno odgovoriti na društvenim mrežama. Tako da, eto, to je za sada. Dakle, svako ko se pronašao u ovoj priči i želi da uradi nešto pozitivno, dobro i zdravo za sebe, može da potraži Milicu Vujić. Ja vam se zahvaljam još jednom na ovom lepom gostovanju i vidimo se u sljedećoj emisiji koju ovim putem najavljujemo, a čija tema će biti energoterapija, jel tako? Tako je. Vežbe disanja, svesno i zdravo disanje, šta od toga možemo da dobijemo i zašto nam je ono neophodno. Hvala puno još jednom. Hvala vam.